Obaveštava se javnost da će za vreme uskršnjih i prvomajskih praznika usluga parkiranja neće naplaćivati na opštim i posebnim parkiralištima 27., 28. i 29. aprila, kao i 1. i 2. maja. Danas, 26. aprila, posebna parkirališta Pijaca, Načelstvo i Dom omladine radi od 6 do 22 časa, a na opštim parkiralištima vršit će se naplata od 8 do 15 časova.